Možete li vi da nam potvrdite ova saznanja? Najpre da predsednik u Briselu najverovatnije neće razgovarati sa Hašimom Tačijem, već samo sa predsednicima Evropske unije. Znate šta, prvo, predsednik je još u avionu, znači na putu za Brisel. To je važna vest, zato što se juče razmatrala i ta opcija da li uopšte ići na te pregovore u Brisel. Međutim, Vučić je veoma inteligentan u tom smislu da neće sigurno dozvoliti da odgovornost se podeli i na Srbiju. Znači, mi ćemo učestvovati i on će učestvovati u dijalogu, sa razgovoru sa Federikom Mogherini, isključivo zbog toga da neko ne bi rekao da i Srbija opstruira mirovni proces. Međutim, ovde postoji jedna druga poruka. Znači, sve ovo što se radi oko posete predsednika Vučića Kosovu, koji na Kosovo ide da bi uticao na to da se postigne mirovni sporazum, koji, znači, ide da se utvrdi stabilnost i mir u regionu, znači, suočanje sa opstrukcijom te njegove posete, sa otvorenim pretnjama, šta to pokazuje? Da, u stvari, ta poseta se ne želi, odnosno, ne želi se postizanje mirovnog sporazuma. I otvoreno mogu da kažem da u tome učestvuju i predstavnici neke zemlje, i to veoma uticajne u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, a nisu Sjedinjene Američke Države i Rusija. Nego Velika Britanija. Nije ni Nemačka. Dakle, Velika Britanija. Nisam ništa rekao, ali samo govorim o tome da je to očigledno jedna koordinirana akcija koja ohrabruje sve one koji su na Kosovu protiv postizanja mirovnog sporazuma. I ovim se... Znači, ovo su naravno prazne prijetnje. Jer... dovoljno je da veoma je važno između ostalog i da ljudi u međunarodnoj zajednici vide sa kakvim ludacima imamo posla. Kakvi su to umovi koji kad neko ide u to da ide u posetu da bi govorio o postizanju mira, o postizanju mirovnog sporazuma koji je u interesu i srpskog naroda i albanskog naroda, prijeti predsjedniku Srbije, ograničava mu kretanje, on može da ide tamo ili ovamo. Moram da vas vratim samo na početak. Dakle, rekli ste da će učestvovati u razgovorima sa Federikom Mogherini, a šta je sa susretom sa Tačijem? Prema našim saznanjima, predsednik, kako sada stvari stoje, ne želi da se sretne sa Tačijem danas u Briselu. Pa još jednom ponavljam, znači, sigurno će se susresti sa Federikom Mogherini, a kakvi će dalje biti sastanci, o tome će odlučiti on na licu mesta. Dobro, a šta vi mislite? Da li bi predsednik trebalo sutra da ide na Kosmet ili ne? Pošto su saradnici predsednika podeljeni. To nije pitanje. Razgovarali smo, sinoć je bio i niz sastanaka. Znate, tu postoji politička ravan, postoji i bezbednostna ravan. U svakom slučaju, ono što je najvažnije, predsednik Vučić se sigurno ne boji da ide na Kosovo. Ne boji se da razgovara sa našim narodom. Međutim, njima smeta to što će, na primjer, onda ide na Gazivod, zato što oni smatruju da je to, da Srbija nema pravo da uopšte razmišlja, kamoli da neki državni funkcioner Srbije, znači što predsednik Srbije, poseti Gazivode. A zašto? Zašto baš Gazivode? Pa zato što, znate šta, Gazivode su postali simbol toga da oni hoće da otmu nešto od predstavnika Srbije. Vi znate da je Srbija gradila Gazivode. Sa druge strane, znate da i teritorijalno između centralne Srbije i između da teritorijalno, tako kažem, postoji neki zajednički, ne između centralne Srbije, ali postoji srpske opštine koje su tamo, se nalaze na jednom delu, albanske na drugom delu i oni hoće da preuzmu tu kompaniju. I oko toga se već godinama razgovara da u stvari tamo gde žive sve Srbi, da sada Albanci upravljaju... Da, ali šta je cilj Prištine trenutno? Zbog čega podižu tenzije do ove mere? Cilj je Prištine da... Pa, očigledno je cilj, znači, po nalogu nekih zapadnih zemalja koji ne žele da dođe do rešenja, a naravno koje su frapirane promjenom stava Sjedinjenih Američkih Država, stavom Francuske i tako dalje, koje su frapirane što su uopšte ta tema
pokreće ponovo sa mrtve tačke. Ideja je da se miniraju svi mirovni razgovori i zbog toga predsednik Srbije je krenuo u Brisel. Da ne bi ispalo da i Srbija u tome učestvuje. Znači, mi ćemo biti i dalje kontinuirano za dijalog. Ali mi ne pristajemo na to da se sada postoji neka simetrija krivice, simetrija odgovornosti. Sad, sve su strane navodno odgovorne. Zbog čega smo mi odgovorni? Pa nas su prisiljavali neke zapadne zemlje i čak su se neki negativno izražavali. Zašto naši predstavnici nisu glasali za ovaj takozvani pregovarački tim vlade Srbije, vlade Kosova, gde kažu gde Fatmir Ljimaj treba da bude na čelu tog tima. Pa znate šta? Evo ja sam, samo ću dve rečenice da pročitam iz izjave Bekima Mazrekua, koji je inače kasnije sa Koštuničinom vladom i uopšte DOS-om amnestiran, to reče o zločinu Klečki, gde Mazreku kaže: Ljimaj je prvi silovao sve tri žene, da bi posle njega uradili i svi mi ostali koji smo tu bili. Nakon toga Fatmir Ljimaj je jednom od mladića koga su držali vojnici odsekao uvo, da bi drugom odsekao nos. Nakon toga je usledilo masovno klanje i bodenje noževima. Ja sam, između ostalog, što sam redom koga sam stigao bajonetom, jednom detetu sam izvadio oko. Znam da jednoj ženi Fatmir Ljimaj je odsekao dojku, deci je sekao uši i prste, da bi se nakon toga svi mi priključili klanju, ne birajući gde ćemo koga da ubodemo i sečemo. Ovo izjava Mazrekua iz 98. godine. Čekajte, pa mi nemamo takvog zločinca koga bismo postavili na čelo pregovaračkog tima. I oni očekuju da Srbi glasaju za Fatmira Ljimaja. I šta, kriv je Vučić i Srbija, mi kao navodno nismo konstruktivni. Znate šta, mi jesmo za dogovore, ali ja upozoravam sve, evo, i u ime Vučića, ime vlade Srbije, da se ne igraju zaista vatrom. I zaista ništa ne pokušavaju kad je reč o poseti predsednika Vučića našem narodu na Kosovu i Metohiji. Ovo je, svi znaju da je to veoma važna poseta. U celom svetu koji razume potrebu za postizanje dogovora, ova poseta se tumači kao jedna od ključnih. Po predsednik ode na Kosovu i Metohiju, da li se zna kakva je bezbednostna situacija? Pa to je sada drugi deo tog problema. Bezbednostna situacija svakako nije idealna, imajući u vidu, kao što sam rekao, da očigledno je reč o ljudima pomračenog uma i koji, eto, upućuju prijetnje, ali još jednom pozivam sve da se ne igraju vatrom. Očekujete li da će Evropska unija danas uticati na Prištinu, da spusti tenzije, da ne određuje koja će mesta posetiti predsednik Srbije? Pa znači šta, Evropska unija će verovatno to da uradi, ali meni ono što stalno smeta i što stalno inače njima prigovaram, to je da oni to rade u četiri oka. Nema javnog izjašnjavanja, nema javnih poziva, apela, a veoma često koriste to da se pozivaju obe strane. Znate šta, predsednik Vučić nije nesvestan toga da verovatno od ovog dogovora, imajući u vidu ko se sve udružio protiv tog dogovora, da verovatno neće biti ništa i da će Albanci to da obstruiraju. Ali mi želimo da pokažemo konstruktivnu ulogu Srbije i da ćemo u tome svakako učestvovati. Sve dok ima nade da se postigne, bolje je pregovarati i 10 godina nego ratovati bilo jedan dan.